Dobro večer. Prijelo mi se nešto malo neobičnije, ali će biti brzo, neće biti komplikovano. Ima puno začina što obožavamo i na tome asistiramo. Svinjski vrat, 2 prsta debel, nikako manji, ne isplati se. Lep, blago prošaran, na koski, obavezno, kost je odlična. I to ćemo sada napravimo prvo suve začine, pa ćemo onda da stavimo u marinadu. Tamari, aceto balsamico, extravergine olive oil, suvi začini Gourmanius ultimus, po mom receptu. Ljuti sos, domaći Gourmanius ultimus, zlokobni. Ljuti senf. Eno pivo obično, naše. Vino 3 vrste bibera. So, nije ova nego himalajska, i stavit ćemo i malo meda i evo ga, da. I sve će to da poveže, pa sad već kad smo je spomenuli, zdravo bili. Inspiracija. Ovo ćemo sutra da kuvamo, da napomenem, tako da će celu noć da bude u marinadi, u frižideru. Sutra pred kuvanje izvadi se jedno 2 sata da bude na polju, da se lepo ugreje, da povuče to sve iz marinade i onda termička obrada. No to ćete vidjeti sutra, a danas spremamo marinadu. Evo nas, krećemo lagano. Svinjski vrat, lep wing svež našeg mesara, kog uvijek kupujemo. Prvo ćemo samo malo maslinovog ulja, malo da bi se začini bolje lepili. Dobro, na drugu stranu. Odmah da ga ne trošimo, odmah razmazujemo. Može malo ovako i ovdje na kost. Ovo sa strane će biti sa strane. Najvažnije su ove dve strane najveće, zato što će tu da se kuva. Gore i dole, gore i dole. Ovo sa strane, možete malo to što je ostalo s prsta da umažete sa svih strana. Maslinovo ulje, vidjeli ste, može malo se pokupi, ovo što je palo. Maslinovo ulje, par kapi, vidjeli ste, samo da se fino namaže. Himalajska so. Isto utrljajte. I odmah ćemo da dodamo svež biber instant. Odmah ćemo da dodamo biber, nećemo puno, mada volimo puno bibera, to ste već skontali. I dodat ćemo odmah, znači, suve začine. Recept za suve začine imate u onom videu za rebra. Ima suvog crnog luka, suvog belog luka, dimljene paprike Gourmanius ultimus, slatke, koje sam ja pravio. Ima još sašta nešto, ne mogu sad to sve da vam pričam, ima u onom videu, pa pogledajte gde su rebarca. Ovo će da bude odlično, malo da skinem, dobro. Utopkajte dobro, da ne beži, mada stali smo maslinovo ulje koje će to da zalepi, polako s druge strane. Idemo ista stvar. Posolite po ukusu, nemojte previše. Idemo biber. Sveže mleveni, iz mlina, bivši kafu, pošto kafu ne pijemo, a čuli smo od onih koji piju. Malo biber utapkate i suvi začini. Slobodno. Možeš malo. To je to. To je početno začinjavanje mesa, znači suvim začinima. Sve ste vidjeli kako ide. Sad ćemo to da ostavimo malo sa strane, da se malo upije, da pomalo povuče ukuse. Onda ćemo, dok se to upija i povlači ukuse, da napravimo marinadu. Krećemo marinadu. Idemo prvo pivo. Idemo prvo pivo. Vidjet ćete mi bude pola piva dosta. Dosta.
Idemo, soja sos. Pa šta da vam kažem ja, recimo 3 supene kašike. Ja bih rekao da je to to. Malo balzamika, ja obožavam balzamiko. Znači, balzamiko recimo 1 supena kašika. Ja ću to odokativno. Recimo da je to 1 supena kašika. Ha, vi probajte pa lagano. Ljuti sos. Ja volim puno ljuto, ja nisam meradovan. Ali recimo, isto 1 supena kašika. Tako. Idemo ovdje sad ćemo da imamo senfa, to odokativno, ćemo kao ovako. Idemo 1. I još toliko. Vidjeli ste koliko je to. Sa ovim možemo i da mešamo. Idemo isto malo ulja. 1-2 supene kašike, ne više. Ali smo tamo stavili ulja. Svinjski vrat i generalno ima masti. Stavit ćemo 1 kašiku ovu meda. Med uvijek sa drvenom kašikom, nemojte u teglu meda sa metalom. I... pa ajde još malo samo recimo, evo još ovoliko. Tako. Tako. Možemo ovu kašiku koju ćemo da mešamo. I u marinadu ćemo dodamo malo, pošto smo ono posolili. Malo soli, malo. I pa ja mislim da ću malo više bibera. Evo to kad se sve sjedini onda drugačiji ukus dobije. Zdravi bili. I to sve dobro umutimo. Svega ima, sad ćemo i da je probamo. Ako nešto bude još trebalo, vi dodajte. Nemojte previše soli i bibera jer toga ima na mesu. Zadovoljni smo sa marinadom, koliko se umutila, ako je ostalo neka mrvica ostala, sad istopit će se posle. Sad ćemo da je probamo. Imamo. Kakav zbir ukusa. Ovo je ljudi dobro. Ništa ja tu ne bi dirao. Sačekat ćemo da se i marinada malo još sjedini, ostavimo 10-15 minuta i meso da povuče začine i marinada da to sve se sjedini i onda ćemo meso u marinadu, ostavimo na toplom, bar 1 sat vremena i onda u frižider do ujutru. Prošlo je otprilike pola sata, ovo se sve lepo istopilo kako smo hteli. Evo ga naša šnicla od vrata. Pomiramo da vi to malo bolje vidite. Znači ona se upustila, uvukla ukuse. Pa ćemo, zadimo kaščicu i polako udaće ostane. Koliko god mrzim da perem sudove, mora šira posuda. Evo ga, doneli smo posudu koja ima šire dno da može da stane. Sad ću onima da smo ovaj put pogodili, a trebalo bi da bude bolje. Ima ovdje neki špic ruža, sad ćemo da vidimo, malo je bolje, ali nije savršeno. Ali šta je bolje, znači da je bolje, nije gore. Sve se zadovoljan sam, zadovoljan sam. Meso je potopljeno, ko sad? A moglo bi bolje, ali ne mogu da prljam treću. Sad ćemo ovo da ostavimo isto na sobnoj temperaturi. Da okrenemo neki put, da ne ide odmah u frižider pa da se to stegne. Malo ćemo da okrenemo neki put. To neće da snimamo kretanje. To je što je. Gledajte, predobro miriši. Zamišljate. Aj zdravi bili. Evo je naša šnicla od vrata. Izvadili smo iz frižidera pre jedno sat vremena. Tu na ovoj sobnoj temperaturi se polako opušta. Spremili su tiganj, grill tiganj, debelo dno. I sad ćemo da spremimo šniclu. Svinjska mast, koju sam ja samo topio. Sad ćemo da upalimo plin, jel? Pošto najviše volimo da kuvamo na plinu. Tako, stavimo tiganj. Nećemo prejaku vatru, da ne bi to jako izgorelo. Upalite rernu na nekih 180
stepeni, može i malo jače. Samo da napomenem, ovo je tiganj sa metalnom drškom, zato ga i koristimo. Zato što može da ide u rernu. Znači u tiganj, pa pola kašičice masti svinjske, znači jako malo. Samo treba da pokrije dno tiganja gdje će da legne šnicl. Ništa više. I ugrejte na nekoj srednjoj temperaturi. Pustite da se mast otopi, da se tiganj zagreje, ali ne prejaka vatra. I onda ćemo da šniclu blago ispečemo. Rerna se greje, 180 stepeni, može i malo više, nemojte više od 200. Sve polako blizu temperature koju želimo. I onda ćemo da ubacimo šniclu, samo proverimo vatru. Ne sme bude prejaka. Lagano rasporedite mast po tiganju. Najbolje u sredini jer tu će bude šnicla da se najkvalitetnije peče. Šporet, odnosno rerna je na odgovarajućoj temperaturi i sad idemo. Uzmemo šniclu. Iscedimo je blago. Proverimo vatru. Zadovoljavajuća i idemo. O, kako cvrči, recite. Ostavimo je bar 3 minuta. 3 minuta, nema pokretanja, nema ničega. Prošlo je 3 minuta. Slobodno malo i pritisnite. I sad ćemo da je okrenemo. A, vidite čemu težimo. Isto malo pritisnite. Kako je lepa mekana. Sljedeću stranu još 3 minuta. Isto ovako da izgleda. Kost to malo pritisnete. Kost mora dobro isto da se speče, pusti svoje sokove. Evo ga, još 3 minuta drugu stranu. Prošlo je 3 minuta. Malo sam je pritiskao ovako. Ćemo da vidimo druga strana. Odlično. Sad ćemo da je stavimo na kost. Da smo uzeli široko, može stoji sama, stoji spravo, bravo. 3 do 5 minuta, proveravajte. Sad proveravajte, meso smo zatvorili. Sokovi su svi unutra, oni sočni ostali. Sad dole od kosti da je još malo probijem. Prošlo je oko 4 minuta. A da vidite. Znači lepo se kost i probilo. Sad ćemo da probamo. Da je držimo ovako, neće da stoji, ali nema veze. Vrućo! Gledajte, tako je vrućo. I mi alat za kuvanje imamo. Znači ovako uspravno na onoj zadnjoj strani. Još jedno 3 minuta isto. Posle 3 minuta ovoga. Malo je dosadno, ali sad šta radimo? Evo ovdje se isto uhvatila. Nije mogla skroz, ali to će u rerni da se dopeče. Sad ćemo da uradimo sljedeći. Da okrenemo. Malo ona strana može još malo, vidite da bude ovako bronzano. I sad ćemo pre rerne da je prelijemo marinadom. Tako. Marinada. Sad ćemo da okrenemo. Pa ćemo na ovu stranu marinadu. I sad ide u rernu. Sve zajedno ovako, zapamtite, tiganj ima metalnu dršku, nema plastičnih delova, tako da može u rernu. Idemo u rernu na 10 minuta početnik. Ode u rernu. 5 minuta je prošlo. Evo je. Sad uzmemo opet marinadu. Prelijemo preko kostke suda. To malo cvrči. Sad je jako vruće. Sad okrenemo. Vidite ovo. Prava boja. Sad je preko ovog prelijemo marinadu. To malo utrljajte. Nek se slija, ovo dole nema veze, nek se kuva. Idemo u rernu nazad na još 5 minuta. Pazite dršku. Prošlo je još 5 minuta. Ovo je gotovo. Nećemo više da ništa radimo.
Ovu kako se karamelizovala. Znate kakav sos ovdje bi se stavio marinada. Možda ću i da napravim. Ne mogu da odolim. Sad ću da vam napravim i sos. Ali prvo, pazite za malo. Znači šnicla, gotova. Jedna strana, druga strana, savršeno. Sad ću da ostavim na tacnu jedno 8 do 10 minuta. Da se lagano polu ohladi. I onda ćemo da je pokrijemo, pošto ću da jedem, ovo je za ručak, a ja ću da jedem tek oko 5-6. Da je poklopim. Da se ona tu ispod toga na sobnoj temperaturi tazi. Sad ne mogu da odrim, moram da ovog napravim sos. Samo da napravim setup, sekund. Znači svu marinadu sam sipao u onaj tiganj i stavio na vatru. Ćemo lagano da mešamo. Dok ne provri, ne prejaka vatra, opet isto. I da pustimo da marinada podigne ono sve što se zalepilo. Tako ćemo i da očistimo tiganj. Polu očistimo, ne skroz, jel? I da napravimo sos od ove marinade. Ostavimo sad, nemojte varjaču da se ne kuva. Ostavimo sad dok ne provri, pa ćemo da imamo šta će da ispadne. Sos je počeo da vri. Ćemo malo da smanjimo vatru. Na pola. I pustimo ga da se zguste. Malo mešajte. Te mrvice skupe i rastvore. Da vidite samo kako miriše. Odnosno da osjetite. Da vrjucka dok se ne zguste. Sad na koliko vidjet ćemo. Pokazat ću vam kašikom koliko će biti gust. Pustimo ga da krčka. Prošlo je oko 8 minuta. Ovo je super. Sad ćemo da ga pokrijemo. I tako ga ostavim ceo dan dok ne dođem popodne i da jedem. Stavit ćemo ga u rernu da ga dogrejemo. Ne može da se jede tako, jel? Mora bude, ali će da bude odličan. Evo da vidite neko prolazno vreme. Polako vrjucka, zgušnjava se. Pomalo ga promešamo. Ovo uglavnom treba ostaviti na miru. Malo da provjerite šta se došava na dnu, zato ga promešamo. Sos se otprilike redukovao na pola. Što vidite. Zgusno, ali treba mu još malo. Još malo, možda 100 grama, još jedno 2-3 minuta. Pratite sad tu, budite, da vam ponovno ne uvati dole. Mešajte, možete malo da pojačate vatru. I sad ide uz mešanje. Pustite ga da uhvati ključ. I mešanje, može malo da dignete šerpu. Odnosno tiganj ili šta već. Malo sastružete još što je ostalo. Sve su to ukusi. Evo ga, još jedno 2-3 minuta sam ga. Evo sad se još više, vidite koliko ga još manje ima. To će još da se iskusne, znači sad ćemo da ugasimo vatru. Znači izgleda kao topljena čokolada, možda malo bistrije. To ćemo sada ostavimo u tiganju. Jedno 5 minuta. Da se malo još slegne, možda i 10. I onda ćemo da ga prespijemo u neku šoljicu da ga imamo za klopu. Prošlo je 10 minuta. Sos se slegao, prohladio, nije se ohladio. I još se malo zgusnuo. Tako da ćemo sada sipamo u jednu šolju. Malo da odaljimo, da vidite i šolju. Možete i da ga procedite. Ja sad nisam teo ili iz tiganja, pa vjerovatno napravio muku. To ćemo posle isto da ugrejemo sa mesom. Ne sme da bude hladan. Znači da ugrejemo sa mesom. Sa tiganja smo skinuli sve, vidite. Ništa skoro nema od onog što je bilo. Dovoljno smo izbacili. Sad neću da ga probam, izdržat ću. Dok ne bude sa mesom. Možda ću malo još da ga zaljutim. Sa gurmaniju sultimu sa mljutim sosom. I to je to. Vidjeli ste šniclu, vidjeli ste prvi put pravljen sos od marinade. Vidjet ćemo kako izgleda. Na oko izgleda kao topljena čokolada. Koja miriši slatko, kiselo, ljuto, biberasto, odlično. Pa vidimo se kad budemo klopali. Do tad, zamišljajte. Stigao sam kući. Evo da vam pokažem kako to sad izgleda. Vidite, još ima kondenzacije na poklopcu. Tako da unutra se ništa nije osušilo.
Sad ćemo šniclu da presečemo na pola. Polako ćemo da podignemo da voda ne padne. Sos se zgusnuo, vidi, kao topena čokolada. I pošto sam ja gurmanius ultimus, jedem gurmaniuski ultimuski, uz ovu šniclu dokupio sam malo pohovanih krilaca i malo ćevapa. Ovo se zove gurmanius ultimus mešano meso. Ovako će da izgleda gurmanius ultimus mešano meso. Pola šnice ostavili za sutra. Sada ovo ide u rernu zajedno sa sosom. Sve je postavljeno. Pa da krenemo redom. Mešano meso. Somun. Domaća urenebe salata. 2 sosa koje sam dobio iz krilca. Jedan je s bijelim lukom, neki mediteran, ovaj drugi. Kečap i gurmanius ultimus ljuti sos. Ima malo, ali će biti taman. Neki pomfrit koji sam dobio. Oho, inspiracija, dobro večer. Malo peperona i to. I ovdje je onaj sos koji nikad nisam probao. Evo sad ću da, ugreo sam ga. Evo sad ću da probam. Ovo je dobro. Malo slatkas, malo kiselkast. Malo povuku od mesa, malo povuku od suvih začina. Visoka preporuka za sos. Vidjeli ste kako se sprema. To sad možete preko mesa, preko ćevapa, preko krilaca, preko čega hoćete. Ja ću sad da jedem. Zamišljajte. Aj zdravo bili. Prijetno. Nisam mislio više ništa da vam snimim, ali moram da vam pokažem gurmanius ultimus savršeni zalogaj. Ne prvo hleb. Prvo meso. Idemo redom. Sos. Pa onda mediteraneo. Pa onda sos sa belim lukom. Pa onda gurmanius ljuti sos. Mora da curi po prstima. Ako ne curi po prstima, nije savršeni zalogaj. I na kraju domaći urnebes. Tako. Onda malo somuna, jako malo. I onda pun gas. Onda uzmete ćevap. A punite ga ljutim sosom. Onda uzmete krilce. Stavite malo urnebesa. Malo crvenog luka. Sve puno. Ne puniti usta ni sa čim. Sve pomalo. 2 malo pomfrita i na kraj mora se zakiseli. Ako treba još malo hleba, toliko. Dok žvačite, udahnete obavezno. Onda kad malo prožvačite, izdahnete kroz nos. I svi ukusi vam se jave u mozgu. I šta drugo? Za kraj savršenog zalogaja, no pivo. Samo dobro sažvačite. Bez dobro žvakanja nema ništa. Minimum 25 do 35 puta. Ja ne brojim. Ja žvaćem dok ne nestane sve iz usta. Aj zdravo bili.